i dalje sarađujemo. Pevala sam u njegovoj inkluzivnoj operi Časovničar, tako da nadam se i dalje uspešnoj saradnji, bez obzira na COVID situaciju i na sve, muzika je nešto što mi se održava. Da. Hvala vam. Poštovani gosti, dragi prijatelji, po peru i duši, ljubitelji lepe reči i poezije, dobrodošli. Večeras ćemo posthumno predstaviti dela Nataše Čvorović, moje pokojne sestre, koja je svoj kratki ovozemaljski život posvetila ljubavi, tako i otišla. Dokaz da voljeni nikada ne umiru je ovo veče u kojoj želimo da na najlepši način prikažemo stvaranje naše nace koju smo svi mnogo voljeli. Ona je bila takva, nisi mogao da je ne voliš, jer je sama bila satkana od ljubavi i volela sve oko sebe. Zahvaljujemo se ovoj kulturnoj ustanovi na ljubaznosti što su nam ustupili prostor za ovako nešto. Hvala svima koji ste došli da podržite i uveličate. Nataša će to sigurno osetiti tamo gde je i umeće da ceni, da vas zagrli onim svojim velikim zagrljajem, a mislim da ste ga mnogi od vas osetili. Pročitat ću samo kratku biografiju. Natašinu ona nije volela ništa posebno da se o njoj piše. Kaže, rođena 1972. godine u Pljevljima, Crna Gora, nažalost, eto, umrla je 22. septembra ove, 2020. godine. Član je književne zajednice Jugoslavije. Za života su objavljene njene zbirke Izgovorena pihovanja i Božanska snaga ljubavi. A ove dve zbirke koje ćemo večeras predstaviti i koje smo objavili nakon njene smrti su Put u večnost i Bože moj. Mislim da će ona Nataši najbolje reći ono što je ona u stvari pisala, tako je živjela, volela poeziju, pa bih zamolila Natašinu i moju tetku da počne ovo veče sa dve njene pesme. Možda sam ptica već bila, da sam ovdje na zemlji, moj poran pokrivo. I sad drugu kraću pesmu. Hvala.
zemlji. Pesma se zove iz njene poslednje zbirke Put u večnost. Pesma se zove Menjam se, mili. Menjam se, mili, nepovratno, u svetlost druge dimenzije. Sa osmehom polako ulazim, a ti to još ne osjećaš i ne vidiš. Menjam se, mili, zvezdama. Na zemlji mi je postalo dosad. Sve na svetu svoje vreme ima, druga planeta me u nebo prijema. Menjam se, mili, bezvremeno, još malo vremena nam je ostalo. Bilo je svega i gorko i slatko, voleo si me i ne znajući jako. Menjam se, mili, i više ne želim, još samo deo mire da pregazim, dok očije svetlosne ne stignu da me odnesu u božansku viziju. Sada bih zamolila Acu da i on pročita dve pesme. Jednostavno volim te. Volim tvoje postojanje. Gde god i sa kim god da si, volim te. Kao jagnje ili vuka, volim te. Kad shvatam te ili ne, viđam ili ne, želiš me ili ne, volim te. Dok pijem čaj ili kafu, muziku slušam, ručak kuvam, budim se ili u san ulazim, volim te. Kao Apolona ili posve ružnog trapavka, volim te. Volim te zbog topline što osjećam u duši, jer postojiš i kad mi se sve ruši. Kad sam tužna i jako nesrećna ili pak neizmjerno srećna, u svim stanjima, volim te. Volila sam te pre rođenja i posle smrti volit ću te podjednako. Jednostavno, najviše na svetu volim te i to je to. Objašnjenja pravog nema. Kosmos odzvanja, volim te. Hladno mi je. Sve više hladno mi je. Od ljudske otuđenosti i neosetljivosti. Od previše reči, a premalo dela. Govorništvo jako, a srca zaleđena. Duša u telu svakodnevnim potrebama nam zarobljena. Spolja ljubaznost isfolirana, a unutra pakost. Laži na sve strane, istinu pokriše. Strah za gole živote čovečnost u ljudima ubiše. Spontanost iščeza. Zagrlje i hladni, a oči u ljudima poput ptica slomljenih krila ugasne. Deca u sebi zaboraviše, mladi prerano ostariše, a stari srca za istinu ljubav i pravdu zatvoriše. Kukavice uplašene postadoše, hrabrost olako izgubiše. Osme si bez širine više na kez izveštače liče. Život ispred nas kao svetilica promiče. Sve više hladno mi je jer ljubav je bezuslovna među ljudima, sve manje je. Obećanje se daju, forme radi, ali ispunjavaju. Reč data olako se gazi. Svako svakom na nečemu, ni sam ne znajući zameru. Rijetki su oni koji iz srca umeju da kažu, e baš neću. Otkači od mene, mire mi sad treba. Al sutra srce ću ti jak zagrljaj dati. I sve više hladno mi je. Zagrljaj je ljubavi iskrene, kao vazduha treba. Hoću ljubav što kao cveće miriše, a ne onu što računa za sve, kao kompjuter pravi. Sve više u ovom svetu, bez saosećanja, hladno mi je. Hladno mi. Gospode, pokajnica sam tvoja. Ne ostavi me. Snage mi daj. Nisam za ovo vreme rođen. Ovde zalutala sam. Osećanje srca živog još vode. Gospode, pomiluj me grešnu i spasi me. Nisam najavila ovog dečka što je govorio stihove, u pitanju je Natašin omiljeni sestrić koga je ona mazila, pazila i čuvala, zato što nije imala svoje dece. Eto, njega je nekako izdvajala posebno i svoju bratanicu koja je ovdje u prvim redovima. Njih je
kao svoju decu. Naravno i ove druge, ali oni su joj bili omiljeni. Zvezdani osmeh. Kada jednom se više ne probudim i oči bademaste ne otvorim i lice u osmeh sunčani ne rastočim i mali poljubac kao lahor vetra posle poljubca u čelu na usne mi podari. Konačno dodirnuti neka si ona slavi. Pripado smo dušama, ja tebi, ti meni. Uzdarje ljubavi, sveta nek nas slavi. Dok heruvimi ti nebeski anđeli meni pesmu poje. Ja te sa sobom mili neću povesti. Nek ostanu naši božanski oprani. Mili, mali sitni gres, ljubavi neprolazne, ljubavi neobuzdane. Tako javne, a tako skrivene, što ulazi u sve života pukotine i sene. Nek zauvek bude zvezdani osmeh za mene, zvezdani osmeh za tebe. Bože moj, Bože moj, razum mi istinom ozari, srce od greha očisti, oči svetlošću ispuni, dušu pomiluj, svojim putem povedi. Bože moj, Bože moj, očeliči me, ohrabri, ljubavlju ispuni, da strpljivo pred nedaćama istrajavam. Veru i nadu ne gubim, lažne opseme otklonim. Ti si put, istina i život, Bože moj. Bože moj, dok sam živa, tebi da sam zahvalna, srcem celim da te slavim i ljubim. Bože moj, daj mi snage neprijateljima svojim da oprostim. Svojim životom neprolazni trag ljubavi ostavim. Bože moj, Bože moj, uteho, nado moja. Sada bih zamolila da kratku recenziju koju je pisao inače predsednik Jugoslovenske zajednice Lazar Božović pročita ovde, došao večeras i dobrodošao Moma Ćetković, jedan od najstarijih članova inače Jugoslovenske zajednice. Evo, Momo, ja sam otvorila, gde ti je zgodno da čitaš? Dragi moji, ja sam spadao malo za tečaj. Ako nećeš moći, ja ću uz tebe, može. Ja ću samo da kažem, Lazar Božović je književnik koji je upućen sve velete književnosti Crne Gore i Srbije, književne zajednice Jugoslavije, i u sve zadovoljstvo što se nalazimo ovde u ovoj situaciji, malo tužno, ali zahvaljujući tebi ti si uspela da sve to na neki način uzdigneš na viši nivo i ja bih ti volio da pročitam. Hoću, hvala. Evo, važno da si izašao, hvala ti, hvala što ti došao. Ja imam duple notare, što bi rekli. Nema problema. Put u večnost, večno traganje kroz tajnu. Shvatiš da ti na zemlji još mnogo nije ostalo i da je otkucaja još malo. Sa osmehom široko i mirom u srcu i duši poruku namenjenu dostojno primiš iz pesme Put u večnost. Tako predosjeća pesnikinja Nataša Čvorović u svojoj zbirci poezije Put u večnost,
Na kraju i početku svake tajne stoji mudrost univerzuma. Iz smrti nastaje život, iz života nastaje smrt, a između njih stoji tajna. Čini mi se da je naša pesnikinja svojim prelaskom u večni život imala privilegiju da otkrije tajnu za njenog života. Njene pesme su bile na dobrom putu da imenuju večnost. Njena poezija je taj duhovni most koji spaja dva vremena, dva bivstva i dva života. Jedan ovozemaljski i drugi večni. Iz pesme Bože moj, razumi istinom ozori, srce od greha očisti, oči svetlošću ispuni, dušu pomiluj, svojim putem povedi. Ova poezija je posvećena Bogu i čoveku. Pesnikinja pokušava da pronikne dublje u taj Hristov duh. Ovde je prisutna molitva kao vrhunac vere, molitva ljubavi, blagosti i nade. Ona piše sneno, zaljubljeno. Kroz njene stihove provejava seta, želja, beskrajna ljudska tuga. Iz pesme Besmrtna ljubavi moja. Bez tebe nisam ni živa ni svoja. Čuj vapaj žene koja večno voli, iskrenoj ljubavi prema tebi ne može da odoli. Ne ostavljaj me nikada više sam. Zauvek me sebi uzmi ili mi život oduzmi. Pesnikinja je sabirala u sebi sve svoje radosti i tuge. Ljubav se ne može predvideti, ona se uvek može dogoditi. Smrt se i u bezizlaznoj bolesti polako predvidi, a velika ljubav i bol ne dopuštaju ćutanje. Nataša osjeća da polagano odlazi, sa njom i vreme sa kojim je živela. Svi smo mi gosti na ovoj planeti i naše trajanje je ograničeno. Toga je svesna i Nataša, koja je pesnikinja čistog srca i tople duše. Izdvojio bih neke pesme ove zbirke, Put u večnost, Bože moj, Besmrta ljubavi moja, Suza biserna, Ne ostavljaj me nikad. Emocija ljubavi bilo koje vrste oduvek poetski pečat stvaranja. Ova poezija je spoj osjećanja ljubavi i lepota u religioznom doživljaju sveta. Nataša je ovom zbirkom ostavila svoje pesničke zapise, viđenja i doživljaje života. Nama uvek ostaje da se zapitamo kako se odupreti zaboravu. Ljubav, vera, porodica. To je srž ove poezije koja se odlikuje ne samo lepotom izraza, nego i svojom originalnošću. Zbirka poezije Put u večnost je most između života i smrti, neba i zemlje, spokoja i nemira, između dobra i zla, ljubavi i mržnje. Pesnikinja Nataša Čvorović je imala široku dušu, bila je žena jakog duha, nudila je ljudima ljubav i poštovanje. Ova poezija je Put u večnost, molitva nežne ženske duše. Kao da je pesnikinja uvek svoje ruke pružala prema nebu i Bogu, zato se preselila u svoju večnost i u svoj mir i spokoj. Pesma, besmrtna duša. Ne, neću ja umreti. Moja duša će i dalje, preobražena Gospodom, večno svetleti, voleti i istrajno trajati. Ne, neću ja umreti. Završio bih ovo moje kazivanje Natašinom porukom iz pesme Čoveče, zastani. Čoveče, zastani, ljubi, voli, zagrli, ruku pruži, igraj, sviraj, kratko je vreme, kratki su dani. U Beogradu, Lazar Božović, književnik. Ima isto ona jedna izreka, blago tome kod ovih živio se rašti roditelj. Jako se jako, ova poezija će živjeti dok je knjiga i dok je tebe njihove. Hvala, hvala. Sada bih zamolila profesora Kozića ono što ste planirali, da se malo raspoložimo i odmorimo.
naučit ću da volim trave i ptice što lete iznad nas, da proleće mrazim svuda, da samo ono bude moj glas, a ne postoji jedna tajna, kako da sačuvam sreću, osjećaj predivan onaj u tom večitom proleću. Kad potom pozdravika ništa ga ne zaustavi više, znam sve bit će dobro, to dubo sve što krasi jednu divnu dušu koja je na kraju pošla tim putem ka Bogu i pripremala se, mislim, nekako mnogo godina za taj njen kraj, iako ga nije izvjesno znao. Tako da u ovoj pesmi ona će sama reći o svemu tome što vam ja govorim. Da se nekad nije nalazila ni u porodici, ni nigde, ali sve nas je mirilo, sve nas je sastavljalo, sve nas je ublažavalo. Hvala ju. Pesma se zove Ako me zaista voliš, put iz puta u večnost. Ako me zaista voliš, ako hoćeš da me imaš, uđi u moju radost kada se kao devojčica smeje. Uđi u moj tok misli kada tužna i uplašena čuti. Uđi u moje ludilo kada iz nespokoja jako liči.
ako me zaista voliš, ako hoćeš da me imaš, pažljivo čitaj pesme koje pod silnim nadom, srcem, dušom i duhom plančicama piše. Ako me zaista voliš, ako hoćeš da me imaš, ne kontroliši me nikad i nikako za sebe trajno nemoj me vezivati. Jer ja sam ptica selica, kao reka što napred teče i nikad se ne zaustavlja. Ciganska je krv u meni, nova mesta i zemlje me za obilaske zovu. Ako me zaista voliš, ako hoćeš da me imaš, mazi me vrlo nežno. Kao latice mirisne ruže, na ramenu me kao bebu svaku noć uspavljuju. Ako me zaista voliš, ako hoćeš da me imaš, kada poželim odleteti, moraš me shvatiti. Moraš me u slobodu nebeski široko upustiti. Samo tako ću ti se milo možda opet vratiti. Ja nikom verna žena na ovom svetu varljivom nikad ne mogu biti. Njegovo prezime primiti. Ni ovo na rođenju što po nasljeđu dobila sam ne znam da li je uistinu moja. Ni porodice do kraja nikad pripadala nisam. Drugačija od kako znam za sebe. Od svih okolo bila sam. Rekoše mi da su me u kupoljku cveća našli kada sam roditelje molila da kažu odakle sam. Mislila sam uvek nebeskom plavom svodu, nego zemaljskim predelima mnogo bliža bila. Boga i anđele svojima osjetila. Ako me zaista voliš, ako hoćeš da me imaš, moraš me pustiti. Ako ti se ikad više vratim, krila ću sama sebi skratiti. Na kolena pred tobom pasti, srce ti do kraja dati. Al do tada ptičice na prozoru moraš hraniti, jer jedna od njih i ja bit ću. Sa tvog malog dlana, uz cvrkut, zahvalno i željno žito klinceću. Druga njena pesma, nažalost, govori o tome kada je saznala za svoju bolest. Nataša je ovako osjećajna i osjetljiva kakva je bila, vrlo hrabro prošla kroz svoju bolest i kroz svoje zadnje trenutke. A njena pesma Besmrtna duša govori o tome kako je primila tu vest, od koje je, mislim, ona kao medicinski radnik odmah znala svoj ishod. Pesma kaže, zove se Besmrtna duša. Ne, neću ja umriti. Moja duša će i dalje preobražena Gospodom, večno svetlati, voljeti. I istrajno trajati. Ne, neću ja umriti. Ovo telo ovdje je odeća samo. I prolazni putnik. Ovo telo je šaka pepela. Nema mnogo za čim žaliti. Ne, neću ja umriti. U meni je logos, kome ću se čvrsto verujem, spontano i radosno, večnoj kući vratiti. Ne, neću ja umreti. Budnim ću vas okom pratiti, povremeno kao dašak vetra, usnovit ću vam, mili moji, i u misli svetle svratiti. Ne, neću ja umreti. Jer jedino iskreno i trajno sam znala voliti. Gdje god budete bili, ljubav moje besmrtne duše će vas iskreno greviti. Pa hajte malo, nacije znali da se našli, da se nasmijeli, zapravo mnogo često se smijeli slatko. I kako je bila laka da, na tome da zaplačemo bilo čijom sudbinom i boli, tako isto laka znala da se nasmijeli, da napoli šalu. I evo jedne njene šaljive pesme koja se zove Nije lako žena biti. Kaže, čisti, mesi, peci, veš širi, provetravi, pegli, kuvali, peri, svaki dan na opačke život vajni iz okrenu. Kad će već jedno svi kućni poslovi da se odrade i žene oslobode od dosade, pa kao carice odmore. Poneki stih spasa inspirisan ljubavom, žeđu i putevnom čulnošću, nekad buntom i oporošću, između se napiše. Pa se u crnu kaficu mnogo lakše diše.
da je meni jednom samo sve ručko raskuvati, sve posuđe za uvek obrati, da je meni samo jedan dan muško biti, lagodno se u film, novine ili utakmicu bez obaveza opustiti. Nije, na reč mi verujte, ni malo lako žena biti, pa kuću i sve ukućane, i umilne kućne ljubimce pod svoje krilo sviti, na sve to još srediti, umilna, radosna, podatna i opojno zavodljiva žena svome milom mužu biti, pažnju mu na sebi zadržati. Eto, nije lako žena biti. Neka me sahrane ideali. Šta je čovek bez ideala? Živi li zaista ili živ bre? Volela bih da ideali sahrane mene pre nego ja njih. U kolotečinu koja čovečnost ne poznaje, uklopiti se nikada ne zna dok. Uvek sam rizikovala za pravdu, istinu i dobro se po cenu sobstvenih gubitaka borila. Kukavice mlake što ih Bog teško drži nikada nisam volela. Idealima što život znače od malih nogu nisam odolela. Eleganciju postojanja i božansko sam iznad svega volela. Neka se do usijanja naoštri pero moje, neka me sahrane ideali jer bez njih ne bi postojala. Niti umela živeti, raditi i voleti. Vazduha za mene nestalo bi. Tebi. Tebi zbog kog sunce greje, a munje sevaju. Tebi zbog kog živim, postojim, više od života te volim. Tebi. Tebi zbog kog patnja i ljubav čvrsto se grle, kome moje telo, duša i srce hrle. Tebi. Tebi bez koga ne mogu da dišem, kome sve svoje pesme pišem. Tebi. Tebi koga u očima nosim, koji krvlju mi struviš, u kožu boraviš, zbog kog se potpuno preobrazih, u čijem prisustvu ruža postah. U trenucima ne prisustva bez daha ostah, tebi. Tebi zbog kog mi duša kao nežni cvet na vetru treperi, ne može drugog muškarca pored sebe da poželi. Tebi. Tebi čija mirisna duša na bosiljak miriše, tebi, bez koga zaspati ne mogu, niti rujne zore dočekati više. Tebi. Tebi kog telo mi neizmernom željom želi, zbog kog svaka pora biće mi trese. Tebi. Tebi zbog kog Beethovenova muzika neprestano u ušima mi svira. Tebi. Tebi bez kog nemam sna ni mira. Nežnost i ljubav i kad si daleko ti šaljem. Na kog ne prestajem dan i noć da mislim. Tebi samo bezuslovno celu sebe mogu dati. Večno se samo tvojom mogu zvati. Tebi. Svesno je bilo da je njeno srce baš nekako blago prema svima i mislila je da negde greši, ali bilo je jača od nje, pa se je i u pesmi obratila tako. Srce moje. Srce je moje uvek problematično bilo. Celo bi se na tuđu muku i bol sažalilo. Sebi od radosti i sreće veliko parče otkinulo. Tuđa suza bi ga kao svoja pekla na radost drugog. Iz njega radosnica potekla. Nikada baš ravnodušno ni kameno nije bilo. Drugo srce je u radosti i tuzi bodrilo. Previše se uvek drugima davalo. Noćima od brige za ljude nije spavalo. Zbog takvih spoznaja prečesto su ga ranjavali, neosetljivošću kažnjavali. Srce moje, molim te, umiri se i zastani, kao što je većina drugih srca postani. Mnogo si se namučilo i umorilo, nisi se za ovo vreme bezdušno stvorilo.
Ako tako nastaviš, brzo ćeš se ugasiti, pa više nikog u nevolji nećeš moći spasiti. Ne mogu da ne izdvojim posebno među nama prisutnog Nešu, Natašinog supruga, koji je godinama za sve vreme njene bolesti pratio i bio uz nju, poštovao je, voleo i zaista jedna onako najveća zasluga što smo mi ovde večeras okupljeni, što su ove knjige ugledalo svetlost dana, je upravo njegova. On ne piše poeziju, ali ima jedna pesma koju je posvetio. Tuga, kažu, piše najlepše pesme na svetu, pa ću ja da pročitam njegovu pesmu koju je on, eto, nekako... Posvetio Nataši. Posvetio Nataši, da. Jedina. U moj život useli se tuga, duša pati, a srce mi vene. Ja ostadoh bez voljenog druga, ja ostadoh bez voljene žene. Sve je meni bila u životu i u njemu sa mnom sve delila. Želali smo doživeti stotu, zla je bolest u tome sprečila. Otišla je i nema je više, srce pati, sve više me boli. Nema više za koga da diše, nema više one koju voli. Koliko tuge i patnje i boli. Zar je tako sve moralo, Bože? Toliko boli kad se neko voli, svakog trena srce kući može. Sada čekam ko ptica u letu, a moje se ženo srce nada, srećemo se u boljem svijetu i nastavit večni život tada. Nastaviti tamo gde smo stali, sve onako kako smo maštali. Hvala što si umeo da voliš i poštoješ našu nasu. Profesore, da li možete? Svirat ću samo jednu pesmu koja je sad jako aktualna. Često nje Neša ulazio u hladnu sobu, u hladnu postelju, bio bez večere i bez doručka. A i ona je bila u bolnici, pod bolovima, ali su njih dvoje uvek brinuli jedni za drugo. Zadnji Natašini dan u bolnici na VMA,
obeležili su moje sećanje tako što znam da je Njoša svaki dan odlazio nemoguće da uđe da je poseti i stajao u nekom dvorištu naspram prozora gde je ona mogla da stane, da je on vidio. I to je bio njihov sastanak svakog dana. Gledali su se kroz prozor. Ako to nije ljubav, ja onda ne znam šta je ljubav. Ta briga, ta posvećenost osobi sa kojom živiš, to je ljubav. I upravo je to Notiša napisao u ovoj pesmi, Bože moj, pesma se zove Hvala ti i ja znam da je posvećena naša. Hvala ti što kad me grliš i ljubiš, u očima tvojim su milost i ljubav. U rukama čvrstina, dok u drugima ti vrelim jako srce kuca. Hvala ti što i sada, kada nisam ni približno više tako poželjna i lepa, kao kraljicu me vidiš. Što mi dušu dubinom duše svoje osjećaš. Ti što me životom svojim čuvaš i braniš. Čak i kada svi muškarci sveta bi me okrenuli leđa, ali ne ti. Hvala ti što tako častan i dobar postojiš. Svim svetskim napastima umeš da odoliš. Srcem čistim, bezuslovno da me voliš. Od sebe same previše smelo kad grešim me čuvaš. Hvala ti što dela su ti kao svim velikim ljudima od reči jača. Hvala ti što si me naučio da se ljubav ničim ne plaća, već se samo ljubav još većom i jačom uzvraća. Na svemu ti hvala i onom što jesam i nisam napisati umela i znala, što je samo duša večno osjećala. I još jedna također posvećena Njoši, to je već, mislim, bio kraj. Isplači se, isplači se i na moje grudi glavu mili nežno naslonja. Srce te mnogo i nebno voli, zdenac ljubavi otvori. Isplači se i sve će proći. Velike su promjene, mili, ali veruj mi, tek dolaze za tebe dušom tebe najlepši mogući dani i noći. Isplači se, nebo svoje zakone ima, sve što danas mnogo, mnogo boli, izgleda da nikad kraja nema, sutra se, veruj mi, u večnost sprema. Isplači se, ruke široko raširi, ceo svet zagrli i Božju ljubav primi, a dušu i srce za lepote novog sutra posve otvori i voli, voli, voli. U snove zapitomi me. U puste snove zapitomi me. Na svoje jake muške grudi. U mašti nežno nasloni me. Tkanicom ljubavi za se najdraži odlučno veži me. Lepim željama i mislima čudesno oraspoloži me. I tako tvoje duše pesmaricu u novoj godini mnome istkaje. Pa me srcu ljubavi tvoje predaje. Zapleši sa mnom bajkovito, u najljepše me carstvo bića ti povedi, damare me štedi. Pripitomi me za te trajno, ljubavno voli, voli nestvarno. Poslednja pesma koju ću ja pročitati danas je pesma koju je moja mama posvetila svojoj sestri. Kočije nebo. Pristižu kočije nebo, žele da mi te odvezu. Srce se slama i ćuti, dok suze tišinu vezu. Voze te kočije nebo, duša na cveće miriše. Tuga u oblaku tame, tek zračkom nade diše. Ne idi, snago moja, mladosti arije peva, još tvoja pretopla duša lepotu života sneva. Molim se, Gospodu, silno, da tvoj odlazak spreči, svaka neisplakana suza u molitvi vere jenči.
Pesmu sam napisala 1. juna, neposredno nakon što smo saznali za Natašinu bolest. Saznala je i nije dala nikome da govorimo, da pričamo. Tako smo, eto, se borili, a ona je zapisivala ono što je osjećala i sada to i čitamo. Zadnjih 6 mjeseci života. Lekari saopštiše da još 6 mjeseci života ostalo. Za sve želje, za sve snove. Shvatih na kraju da najvrednije što imam, tvoja ljubav to je. Samo me ti možeš spasiti. I smrt i život u ljubavi se jedino broje. Nemoj plakati, molim te. Ponašaj se kao da mi ništa nije. Kao da na svetu postojimo zaljubljeni jedino nas dvoje. Želim svaki naredni sat punoćom žarke ljubavi i sreće uz tebe proživeti. Najdraže i jedino sunce moje. Da me sa sjajem kao nekada u očima gledaš, a lice ti se pri pogledu na mene samo u osmeh razvlači. Grlimo se jako i strasno, dogledamo na nebu sve dugine boje. A onda nas sunce i mjesec neraskidljivo spoje. Nemoj mi ni na posljednjem ispraćaju plakati, već pevaj sa prirodom i sa nebom. Pleši i neka se za večnost upamti da volelo se bezuslovnom, čistom ljubavi jedno za drugo rođenih dvoje. Samo se u ljubavi i život i smrt dvoje. Ono što sam ja najviše volela kod moje sestre, toliko čiste duše i ona koja je živjela ljubav, to su njene kratke prozne crtice ili njene kratke misli koje su bile lepše od svih pesama koje je pisala. Volela bih da mi ljubav do kraja ispunjava srce i topi svaku nemoć i bol. Želela bih da ljubavlju nošena na krilima ptica odem u večnu svetlost i sve voljene toplinom duše zagrlim i sa osmehom na licu se sa svima oprostim. Volela bih da mi lagana duša kao perce zauzme putanju u večnost ispunjenu ljubavlju i da me na tom putu čuvaju nebeski anđeli, Bogorodica i Bog. Dragi prijatelji, nećemo još dugo, nakon ovog što pročitam sada i kažem, otići ćemo tamo da se poslužimo. Neša je pripremio kao pravi domaćin sve što... Nisam plakala, ne volim da plačem, kod mene to malo onako teže ide. Ali moram da vam samo prenesem utisak tog jutra kad je Nataša izgubila borbu, eto. Bili smo zadnjih par nedelja zajedno, ona me je stalno držala za ruku i ako bi ja negde pošla, plašila se da ću je ostaviti, pa bi me onako znala po pola sata da drži za ruku i ne kaže nemoj ići. A tog jutra, eto, uspjela sam samo da zapišem u sve ono što sam oko nje radila i bila svesna da je to kraj. Jutro srano, golubovi su pravili jato ispred tvojeg prozora. Osjetili su da teško dišeš i da te obliva znoje. Nisu tražili hranu, znaju oni da bi ih odavno nahranila da možeš da ustaneš. Došli su da te podrže, da nastaviš disati, da izdržiš. Evo ga i tvoj Đole, zove. Priča sve što si ga naučila. Ljubi, ljubi, volim te, dušo draga. Svi koji te vole, danas ti daju krila ljubavi.
Sestrice, znam da ti nikud nećeš iz naših srca. Ne daj se, držim te za ruku kao što si tražila da te ne ostavljam. Ne ostavljaj ni ti mene. Ali eto, za ime nije bilo sreće da ostane, nije se izborila, ali otišla je, kažu da idu, da tako ljudi idu na neko lepše mesto. Nemojte zameriti na Suzanu, ovo je takva prosto prilika i pokušali smo da prenesemo sve ono što je Natašu i krasilo i ono što je naša Nataša zaista bila. Ne bi se moglo baš, teško je opisati, posebno je teško, ja mislim da bi je neko bolje sa strane opisao od prijatelja i htela sam danas da dođe jedna prijateljica koja je s njom stvarno dugo se družila i znala bi lepo da opiše ono što je Nataša i koja je Nataša zaista bila. Ovako, kad je u pitanju rodinska veza, malo je to, priznat ćete, teško. Hvala vam mnogo, stvarno, bilo nas je dovoljno, svi ste vi ovdje došli kao prijatelji i srećni smo što ste nas ispoštovali i što ste našu Natašu, naravno, ispoštovali, ona to sigurno tamo gde je osjeća i šalje vam, verujem, taj svoj veliki zagrljaj i hvala za ovo što ste učinili večeras. Samo ja još nešto drugo. Da kažem, na 6 mjeseci kad smo davali pomoć Nataši, koliko ona bila povezana sa bićima koja mi ne konstatujemo, osim što kažemo da su to ptice. Znači, svi smo bili oko groba i na grobu je stajalo žito. Golubovi su došli ne obraćajući pažnje na nas, ne konstatujući nas, ne plašeći se. Celo jato golubova je stalo na njenu ploču i kljucalo to žito na njenoj ploči. To je bio tako, mi smo to slikali, to je bio tako impresivan prizor i jedan od onih neverovatnih koji nam pokazuju kako je sve povezan između sebe. A Nataša inače godinama hranila golubove na svom krovu, na svom prozoru i često je Marina nju vrdila: Naco, poprljaj ti veš, šta radiš? Ona bi po 5 puta oprala veš jer je ga golubovi uprljali dok se suši. A ona kaže Marini: pa dobro, kaznit ću ih, neću im dati večeras večer. Eto kako je ona kažnjavala svoje golubove. Hvala vam još jednom. Ja mogu samo, Nataša, da kažem nešto. Moja malenkost, ja sam autor knjige Najžene Srbije koja treba da izađe da li ove godine na kraju ili će biti početkom godine. I od danas je Nataša Čvorović u knjizi Najex žene Srbije koja je u pripremi. Hvala. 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 Hvala.